Nalazimo se ispred Narodnog muzeja u Prokuplju. Kojim povodom? Ljiljana Krasić ima iza sebe jednu veoma uspešnu sportsku karijeru planinskog trčanja. Sada će biti prikazan film o njoj. Ona je odavde iz Prokuplja, pa ćemo pogledati film Vrhovi tišine. Narodni muzej. Evo u holu šta imamo sve. Aleksa Savić. Okupljamo se polako. Inače, savjetni vozači. Može i slika, naravno. Ček, samo još listo dalje. Možete naravno. Da ne pitam ja ništa vi. Film Krug Prokuplje je snimio ove godine najnoviji kratki dokumentarni film koji nosi naziv Vrhovi tišine. I to je film o našoj sugrađanki Ljiljani Krasić i planinskom trčanju. Jednom sportu koji je, da kažemo, malo noviji, ali ona je zaista uspešna, ima već preko 100 nagrada za 4-5 godina kako se bavi planinskim trčanjem i postala je prošle godine i svjetski prvak u planinskom trčanju u svojoj kategoriji. To je bilo, naravno, dovoljno znak da mi iz film kluba Prokuplje vidimo tu priču i da je zabeležimo i da sa tim filmom, ovo je festivalski film, tako da sa njim je ideja da idemo po festivalima širom sveta. Pa evo, danas smo se skupili ovde na premijeri filma Vrhovi tišine, koji govori zapravo o mom putu, o planinskom trčanju, mojim rezultatima, o ljubavi prema tom sportu koja je traje dugi niz godina i zapravo baš iz te ljubavi velike prema tome nastali svi jedni veliki visoki rezultati koje sam ja uspela za 4-5 godina da postignem. Nadam se da ću još dugo da trajem u tome i cilj mi jeste da motivišem mlade da se bave ovim sportom jer on se zaista dosta dobrog i zdravog života, tako da eto ovo je prilika da oni koji nisu poznavali ovaj sport da se malo bolje poznaju pa možda i zavole ovako nešto kao što sam ja zavovala. Super. Ja neću da postavljam pitanje, slobodno vi... Da. Evo, pre svega zdravo svima, meni je jako drago što se ovo dešava jer je zaista neko ko zaslužuje ovo, ona je član naše reprezentacije i postigla je zaista velike rezultate i nama je eto i čast zaista što je imamo. Drago mi je što je neko to sve to primetio i što je onako da kažemo, ajde, sažemo u taj jedan dokumentarac, naravno to je mnogo više rada od tih koliko će trajati, već 15-20 minuta, ali je svakako lep način da prikaže sve ono što je ona postigla u svojoj karijeri. Ana Đurić, selektor reprezentacije. Može, 5 minuta. Dobar dan i dobrodošli na premijeru filma Vrhovi tišine koji je snimljen u produkciji Film kluba Prokuplje i kao što znate radi se o planinskom trčanju i našoj sugrađanki Ljiljani Krasić. To je jedan festivalski film koji traje 15 minuta, znači kratak baš, rađen namenski za festivale. Ovo je bilo da predstavi ovu, da kažem, jednu novu disciplinu.
Ja bih pozvao svoje kolege Ivicu Trailovića i Branislava Rosića koji su radili na filmu. Ja sam Žikica Ivanović, radio sam scenarij i režiju. Ivica Trailović je radio muziku i zvuk. Bane Rosić je bio organizator snimanja. Sa nama je još radio Zvezdan Marković koji je u Austriji. On je radio na kameri, odnosno kao direktor fotografije. Mi smo zadovoljni filmom, baš jedan, kao što sam rekao, festivalski film. On je već na par festivala krenuo da se prikazuje i osvojio je nagradu specijalno priznanje žirija u Americi, u Cincinnati na veteranskom festivalu i prikazuje se na festivalima u Singapuru, Indiji, Maleziji i Ukrajini trenutno u toku ovog meseca. Očekujemo još tek je, da kažem, film snimljen, očekujemo da će kao i naši prethodni filmovi da uspe da privuče pažnju i da donese nagrade u naš grad. Hvala vam što ste došli, nadam se da ćete uživati u filmu. Tako da pozvao bih Ljiljanu Krasić koja je, da kažem, naša glavna protagonistinja i glumica, tako da... Pa ja bih dobar dan, moji dragi prijatelji, rođenici, porodicu, svi moji, onako, meni je žao što većina isto nije mogla da dođe jer danas je radni dan i sprečen zbog nekih obaveza, znači svi ste mi vi dragi i sve vas zaista jako volim. Jer ste mi velika podrška, veliki oslonac i tu ste kad je meni teško i kad mi je dobro, tako da stvarno i kolege i prijatelji svi zaista neizmjerno vam hvala, jedno veliko hvala, a Žikici bi se zahvalila što je prepoznao jednostavno ovaj sport, planinsko trčanje koje je novina u Srbiji, jeste da postoji od 2017. godine, ja nisam od samog starta tu krenula, ali mnogi ljudi ne znaju zapravo šta to čini i šta se zapravo tu sve dešava, ali Žikica evo je meni ponudio tako da snimam taj film, ja baš onako da kažem eto da s obzirom na postignute rezultate kažem aj vredno je da se zabeleži, vredno je da to neko vidi, da motiviše jednostavno mlade ljude, a i naravno ljudi u godinama da nikad nije kasno da počne da se bave sportom, da trče, a i postulja, naravno zašto da ne, nije nemoguće osvojiti. Žikice, hvala, zaista mi je jako drago što je film već osvojio nagradu, možda će biti još, ali je meni najvažnije da drugi ljudi to vide, da prepoznaju da je u Srbiji tako nešto postoji da živi i da će živjeti puno dugo godine i sve većim brojem. Jer danas smo uspeli s nama i selektorka reprezentacije Srbije Snežana Đurić, koja će posjetiti ovdje pred mene da kažem koju reč, jer meni je zaista ponosno za zadovoljstvo veliko što sam bila u sastavu reprezentacije Srbije, zahvaljujući njoj, Planinarskom savezu, Planinarskog saveza divnih ljudi, zato što su mi omogućili da budem deo tog tima, a naravno i uz veliku njihovu podršku i podršku mojih prijatelja i porodice i osvojili zlatnu medalju u Medunu u Italiji prošle godine u master kategoriji od 50 do 54 godine, što kažete, koje godine, ali su moje godine, ja se njih ponosim jako i verujem kada sam videla da tamo ljudi trči sa 70 godina, rekla sam, ćeš ti još jedno 20-30 godina, mislim da tako će biti živa, ali definitivno dugo, ja se nadam da bih poželjela i svakog od vas, ne morate da trčite, ono što ja kažem, i da se šetate, da se krećete, bi bilo koji sport, nešto što vas čini srećnim i jako zadovoljnim. Jer zapravo mene planinsko trčanje ojačava, planinsko trčanje smirilo, znači da strpljenje, držljivost i mnogo tome. Ja jednostavno nekad ostanem sama na trci i budem sama uopšte i u nekim trenucima sa svojim mislima, ali opet u dubini duši znam da nisam sama. I da svi vi, da vas misli na mene i da je tu i jednostavno to je moj vetar u leđa, to je moj posled za napred i ja sam jako srećna i kad kažem ono da uživam na svakoj trci, verite mi da uživam na svakoj trci, to će Sneža da potvrdi jer ona zna kako je to, jer kad je teško meni je lepo. Tako da, jednostavno, ja ovaj film nisam gledala, ovaj prvi put ne volim baš sebe nešto da gledam, ne volim da se snimam, ali oni su ubedili, ajde jedna ti to moraš, što te voliš, pa dobro, kažem, jeste to sastavni deo, kako nešto da promovišemo, ako jednostavno ne predstavimo na neki način. Ja onako volim to iz duše i srca da kažem i volim svakom da želim dobro da se nađe tu, jer i planinsko trčanje je tako i kada nije dobro i kada je loše na stavu, kad nađe ljudi koji će da mi služi pomoć. Ja, nekako kad se desi pored da nešto stane, što drugi crpić priđe i kaže, treba je žrtvi svoju trpicu. To je nešto što treba da se doživi, to je nešto što ne može da se opiše rečima, stvarno. Ja to sve što sam doživjela,
trajeće meni čitavog života i zato nikad ne dođete do trčanja i svaka povreda, čak i najteža povreda koju sam imala, uspela sam da ponovo stanem na svoje noge, koja je moja jedna draga sestra, koja je rekla, doktorica rekla, nećeš nikad utrčati posle te strukture, a ja sam posle te strukture osvojila zlato, tako da verujte, možete sami da pobedite sebe samo ako ste uporni, ako ste voljni, ako to jako želite. Ja imam tu, dakle, volju, snagu, ali tu volju i snagu nema moja čerka, ali ja to nikako ne mogu da... Ona je neko ko me gura napred, ona je moj stub, ona je moj osnovac, ona je moj najveći uspeh u životu. Vi ne znate koju ona snagu ima, jače od mene, bolje od mene, i tako da jednostavno, i kad mi je teško, ona mene diže. I ja kažem, evo, hvala ti što postojiš i što si u mom životu, naravno, hvala svima i mom bratu koga neizmerno volim. Moj tata danas nije ovde sa nama, u bolnici na operaciji, da će Bog da ozdravi i bude opet ovde. Jedna osoba koja mi dosta u mom životu jeste moja majka, koja nema već 7 godina sa nama. Ona bi bila ponosna i bila bi srećna da je danas ovde, ja to znam. I zahvaljujući njoj isto, ja sam ovdje gdje jesam i zahvaljujući njoj, jednostavno, ona je zaslužna isto za sve ovo život što sam uspela da postignu. Bravo. Možete vi uvijek za mene, tako da tu ja za vas, neki možete da računate. A ja bih sada dala reč Sneži, jednoj divnoj osobi, jednoj ženi koja ima, dakle, isto fantastične rezultate u svojoj karijeri, jako je vrlo mlada, tako da, Sneža, izvoli. S obzirom na Ljiljine godine, tek ću ja trčati. Dobar dan svima. Pre svega, ja ne bih previše da pričam, ipak je Ljilja zvezda ovog dana, a ne ja. Svakako, zahvalila bih se i ja za ovo, mislim, tek ćemo vidjeti, naravno, verujem da je dobro, jer stvarno jeste dobro da se ovo vidi i drago mi je što je to Ljilja, s obzirom na sve njene rezultate i sve ono što je uradila. Ja kad pričam o onome, mislim, već je rekla, kao, jel te, teško nam je, ali nam je dobro, vrlo to često ljudi prepoznaju kao neku dijagnozu. Što mislim, možda i jeste, ali je ravno dobro. Tako da, svakako, dobro, Ljilja sve zna, mi smo se viđali, mi naravno zajedno bili na svim tim trkama. I ja, da, kao što je rekla, znam kako je, jer sam prošla mnogo trka, tako da jeste teško, ali jeste dobro. Naročito na kraju kada se sve završi. I naravno, to je ta medalja koja je krunisala sve to, ali nije završila. Neko je sad rekao, ne preteruj kad si spomenula još 20 godina, ali ja ti kažem slobodno, ako se osjećam da se preteruj. Stvarno skromno. Da. Tako da, stvarno mi je drago što je, ovo jeste, koliko ste rekli da traje? 15 minuta, mislim, naravno da je mnogo više rada iza toga, ali drago mi je što je neko to onako saživio u tih 15 minuta da vidimo, odnosno da vidite kako to izgleda. I ja vam ovom prilikom čestitam i na toj nagradi, nadam se da će ih biti još, a i ako ne bude, sve je ovo dovoljno sasvim. Radili smo jedan film koji nije samo, da kažem, sportski film, već jedna ljudska priča. O životu, o načinu života, kako sport pomaže u jednom boljem i lepšem načinu života i kao primjer drugima da treba da se bave sportom. Tako da mislim, nećemo mnogo otkrivati. Već posle filma, ako želim, tu smo da ćemo da razgovaramo o tome kako vam se dopao film, šta vam se dopao. A pošto Ljilja utiče na mlađe, evo im ovdje i mlađe reprezentativce, čula sam da su i oni sastavni deo filma. Jesu, kako da ne. No, rade ovog sporta, tako da. Da, film je malo uhvatio moj život, posao i porodicu, tako da, eto, to je primjer da jedna sasvim obična žena može da uspe u životu, kao rekreativna. Rekreativna. Da se nađe među profesionalcima. Rekreativac za zlatnu medalju na svetskom takmičenju. Pa jeste, ajde ja sad da se vratim na to svetsko takmičenje, Masters. To je stvarno za mene bilo prvi put u životu da je odem na neko međunarodno bilo prvi put u Makedoniji ove godine. I to beše sjajno, moram da kažem. Isto sam iznenadila samu sebe. Ali, ono kao, iskreno, ja šta sam očekivala? Pa rekao, daj, Jena, imaš 50 godina, da sam imao 50, sramota je da baš ne uzmeš makar treće mesto. Ono bilo prvo mesto. Odlazi pa i nije mala stvar, drugo u apsolutnoj kategoriji, 96 žena, za mene je jako samo veliki rezultat, ali je ekipa i tamo sjajno, izuzetno fantastično navijanje. Prosto i kada mi je teško, vama nije teško, kad svi oni navijaju za vas i bodre vas.
Pa jeste, ali inače, ok, mi pričamo o toj zlatnoj medalji, ali Lilja je bila druga u generalnom plasmanu, što znači da je od svih tih žena koje su 35 plus, znači daleko mlađe od nje, bila je sporije. Žao mi. Nije me bravo. A dobro, ti kažem sad, sad ću ja kao pojedini trkač, ali samo minut razlike je bilo, znaš. Pa jeste, Da nije bila kiša, da nije bila grmljenja, da nije bilo loša šalimo se malo, mi tako volimo da se šalimo, ne zamerite. Ali, tako da, Bože moj, samo zdravlje, da ti tiče svega, da im želim, Danilu želim da ima mnogo više svojih zlatnih medalja nego što sam ja imala, jer on to počinje vrlo mlad, ja sam počinjela kasno, tako da je tvoj put. Još 70 godina. Tako da, svima želim zaista sve najbolje, pa da pogledamo film koji ja nisam gledala, pa ću posle učestvima i naravno nakon filma i druženja imat ćete posluženje u kolu, pa tako da ne morate odmah da se raspričamo, možemo malo da se družimo. Pa sad da pogledamo. Njeni rezultati dolaze iz njene, pre svega, ličnosti, odnosno karaktera. Lilja je izuzetna osoba i to se prenosi na sportske rezultate. Na treninzima koje zajedno radimo, ona pokazuje doslednost, istrajnost i veoma često tako je poslednje odustaješ. Zbog toga je i spremna da podnosi veliki bol da bi uspela i ne samo u sportu, nego i u životu. To je najlepši deo gde mi vidimo te rezultate i sreće koji dođu, a retko ko vidi napor, znoj, trud i svakodnevnu posvećenost. To je disciplina, odricanje i onda tek posle svega toga dođu rezultati. Ja sam ceo život zbog nje u sportu i samim tim ja uopšte nisam ni sumnjala u nju i više sam verovala u nju nego što ona verovala u sebe. I na prvom trku kad smo išli, ja sam je vozila i verovala sam u nju, čak i trčala u moje nasih s patikama s odbojke. I tad je uspela čak da svoje mjesto, tako da ja sam samo preponosna na nju, jeste bilo iznenađenje, ali daleko od toga da sam ikad sumnjala. Čak stvarno više verujem u nju nego ona. Ona nekako veruje više u mene nego u sebe, iskreno. Ja i ponekad kad kažem ne da se desilo da ja kažem, pa ne znam, nisu više jaka konkurencija, trka je slaba, baš na Kopaoniku prošle godine. Ja kažem, to je neki 15-16 km, tu su atletičari, ja sam ipak imam 50 godina, da, ne znam da li ću moći da stanem na postade, kao, pa dobro, znaš. Ona kad se vrati s trčanju uvek je srećna, uvek ima neke višak energije, bolje raspoložena i kad je krenula da ide na trke, da trčite neke veće dužine, prometila se ogromna razlika i raspoloženje i način na koji radi, na koji se ponaša prema meni, uopšte na način na koji pristupa životu. Ne vidiš ima snimanja, ona mi daje energiju, daje mi snagu da budem dalje. Tu sam ja nekako sama sa sobom, sa svojim mislima. S obzirom da su planinske trke u pitanju, ja moram iskreno da kažem da je to i kamen, i stena, i pesak, i stvarno trčim i po kiši, po blatu, po suncu, dakle sve vremenski uslovi. Ja moram da budem skoncentrisana na stazu. Dovoljno se vi opriznate, rekli ste i na grebenoj analitici da je dovoljno jedan pogrešan potez i vi ste završili ili jaka povreda ili ne bi Bože nešto gore od toga. Tako da ja jesam skoncentrisana na samu stazu jer bukvalno ja tu jurim neki svoj rezultat.
da vidim koliko ja to mogu. Dakle, ne idem uopšte. Na usponima se ide sporije, na ravnom i na nizbrdim se jako brzo, tako da moram biti skoncentrisan, ali svaki neki trenutak koristim da oslušam tu prirodu po sebe. Žao mi je što, na primjer, nekad ne mogu više da uživam u toj prirodi kad sam na trci, jer vi prođete kroz neki kraj tom brzinom da ne možete da bacite pogled sa strane na te prelepe, ali opet tu nekako nađete ipak sve što treba. Najđe kriza, da li će da najđe na 20 ili 30 kilometru, to je sad pitanje, ali to postoji definitivno kod svakog trkača i svi prevazilazimo to na neki svoj način. To je borba sa samim sobom, jer ja kažem u životu najteže je boriti se sa samim sobom, sad drugi ćete pobediti, ali ako pobedite samog sebe, vi ste najuspešniji čovjek na svetu, eto to je, ja se nikada ne trkam sa drugim ljudima, ja se trkam samo sa sobom. Neko će da kaže, jo, dalje. Ne, nije to moj. Imam, kaže, takmičarski duh. Pa, ne znam, imam ga, nemam ga. Ne, definitivno, ja sam na trci iz ljubavi, na trci da bi pobeđala sebe, na trci da bi se ja osjećala lepo, na trci da bi svaku krizu uspela da preprodim kao u životu, tako i na trci. Dakle, zapravo ja sam u svim tim, kako na poslu, tako i privatno u životu, ja sam isto. Dakle, borim se sa sobom. I ta kriza koju ja prevaziđem, ta kriza bude nekad, kažem, 10 minuta, nekad traje pola sata i meni se čini tad predugačko, ali ja znam da ću da je prevaziđem i da ću da se osjećam fenomenalno. Ja, na primjer, u cilj ulazim potpuno, ne da oduzimam da sam bez daha, nego jednostavno kao da sam tekla. Pa kad znate da ste prvi, a odnosno, to se i zna na trci da li ste u vodećem delu ili ne, odvoje se odmah najbolji i onda definitivno znate da budete prvi, onda naravno da ste srećni kad znate da ulazite prvi u cilj. To je taj osjećaj fantastično. Dakle, vam kažem još jedna pobjeda u nizu i onda, kažem, rezultati se gomilaju i svaki put, sad problem isto kod tih trkača i trkačkog duha jeste ponoviti rezultat ili pobediti na sledećoj trci. Pa ja mogu tako da gledam. Možda mi nije dan, šta znam. Ja se sigurno da nije dan. Ja onda kažem sa rezervom, pa dobro, da ću sve od sebe, pa ako bude, bude, ako ne bude, ne bude. I stvarno za sada jednostavno, valjda možda zbog te moje smirenosti sve to bude tako. A od prošle godine, kada je prvi put u okviru kao sastavni deo reprezentacije Srbije učestvovala u planinskom trčanju na svetskom prvenstvu koje je održano u Italiji, ona je osvojila prvo mesto. To je prosto jedno... Ne mogu da imam ispade da kažem, danas nisam sposobna da radim, ne, ja sam uvijek sposobna da radim, ja tako smatram je da dođem, kažem, umorna od trčanja na poslu, ne, ja dođem umorna na poslu uvek. I ne vraćam se ja s poslom umorna, to i moja ćerka zna, prosto kaže ti nisi umorna, ne, nisam umorna zato što znam da ću da izađem, da istrčim. Bilo da je to 10 km ili 15 ili 20, ja znam da ću posle toga da se osjećam preporođena definitivno, da mi to jako, jako prijatno. Lilja, zaista taj svoj sportski duh i taj entuzijazam, motivisanost za trku prenela je maltene, ja bar imam neko svoje lično mišljenje na celokupan svoj život. Nekako je to postalo ono što se kaže ceo njen svet. Radim posao koji volim,
sam ekonomista po struci i ceo život sam u tom poslu i to radim stvarno iz ljubavi, zato što volim. Možda nekom mi to jako naporno i teško da sedi ceo dan i da radi za računarom. Meni zapravo nije. A s obzirom radim sa ciframa i sve to, treba mi prirodi, treba mi odmor, treba mi luft. Tako da moje misli, jako sam koncentrisan na poslu koji radim, ali u svakom trenutku i 5 minuta pauze ja sebe odvodim u prirodu, u planinu. Tu je, ja kažem, volim šum vetra, volim crkvu ptica, tako da sam to ja. jako emotivan dan i drago mi je što to mogu da podelim sa vama, što ste vi deo mog puta, deo mog života i ja samo opet kažem neizmerno zahvalna sve. Kada bi vas ne bi mene. Neko želi nešto da pitate. Može da pita slobodno. Tu smo da damo odgovore na sve pitanja. Kada će sledeća trka? Još to najgore. Za 4-5 godina to. Super. Ekipa bila i ja kad sam videla sad jednu devojčicu 17 godina koja je osvojila ovu ligu, ja sam se oduševila. Dakle da zaista mi je drago zbog toga što ima mladi. Mi stariji smo podrška mladima u svakom pogledu i za savjetima i kako god. Uvijek to za njih i ja verujem da će oni imati mnogo bolje rezultate nego što smo mi, jer se uslovi nekako iz godine u godinu ja da se nadam menjaju, jer reprezentacija je tek prošle godine nastupala, tek ide neko bolje vreme, bolji rezultati, bolje sve, više će se ulagati u ovaj sport, ja se nadam, tu su i kolege iz Planinarskog saveza da podrže mlade ljude, a kad imaju podršku i kad imaju mogućnost za treninge i napredak, naravno će biti rezultati. Ja da će zlatnih medalja biti puno, ja sam samo krenula, a vaše da nastavite. Dakle, te kažem, ako ima pitanja, dakle, tu smo da odgovorimo. Ja sam knjigim kako se stavljaju još sasvim normalan put i normalan život. Prosto, mi sami odlučujemo čime ćemo u životu da se bavimo i šta nas čini srećnima. Zbog tome da radim stvari koje me čini srećnima. Što ja sam sebe tu pronašla, a svako je od vas sigurno negde pronašao sebe, ako nije, znam da bude vreme neka uradi nešto sa svojim životom. I to je to, hvala vam neizmjerno, još jednom. Imamo okruženje, dakle možemo da se... Jeste malo otrčali za video dok ste snimali ili ste bili Još spori nije na malo. Dobro, i onda ponavljam. Da, ne znam, što se navikne. To mi kad pođemo s njom na trening, koji kažemo spori. Dobro,
Ali tu je Aca. A? Aca. Takim ja kažem, ja Aco, trčat ću ja u tvojim godinama kao ti. Evo smo mi. Imam ja klipove sa Acom. Imam čast da sam trčao sa njom zadnju trku. Ovako, moram da vam kažem. Kad smo ja i Aca imali prvu trku 21. godine u planu, kad sam ja otišla, to je bila kiša, pljusak, blato. Snima, Aca, snima. Ja trčim s Acom i u jednom momentu, bre, Aco, snimaj ti. Ode ona. Nema je, niko ne može vidjeti. I dobro, stanem na Šampion je šampion. I stanem na postoji tako da mi Aca doneo sreću. Da, tako je. Ja ti na posljednji trci pomogao, priskočio pomoć. Tako. Jeste. Ajde. I povreda kad je Aca. Biće super. Biće sve kako treba. Da mi to nismo čuli na TV-u, na vestima, na Pa ja ne jurim, ono kad si se uključila online jer nisi mogla da dođeš, što je bilo da ne, vrlo je malo bilo prošli sport kao sport. Futbol i planinsko trčanje su. Ja se što moment, nadam se da se Idite tamo. Ima bre, ja ću da snimam. Ma dobro, Da slikam. Joj, ovo je kamera, je li tako? Dole. Dobro. Evo ih tu Šta imate da kažete za ovaj dokumentarac? Opasne žene. Istina. A kada dođe u moje godine, šta li Onda će tek bude još opasnije. Ljiljo, čestitke za sve što si postigla prvo, a kakvi su utisci sa ove tvoje promocije filma i tebe? Hvala ti, Aco, na svemu. Pa, emotivno jako. To su ljudi koje ja zaista cenim, poštujem, volim. I žao mi je što nisu naravno svi bili pokušati da dođu danas ovde, ali bit će prilike da zajedno uživamo ponovo. Još više rezultata, da se oporaviš vrlo brzo i još zlatnih medalja. Hvala, nadamo se. Idemo.